smo u šesti mjesec borbe protiv koronavirusa. Kako smo se to snašli na početku? Šta smo tokom ovih pet mjeseci naučili? Kakav je bio naš zdravstveni sistem u Nišu? O tome ću danas razgovarati sa lekarima i konačno otkrivamo njihova imena. Sa nama je ovdje infektolog i anestezijolog klinike za infektivne bolesti kliničkog centra u Nišu, Stevo Stanišić. Dobar dan i hvala vam što ste ovdje. Dobar dan, hvala na pozivu. Sa nama je također i epidemiolog, dr. Branislav Tiodorović i jedan od predstavnika Niša u našem kriznom štabu vlade, kako mnogi vole da kažu. Hvala vam. Nažalost, jedini predstavnik. Jedini predstavnik, da. I sa nama je i doktor i direktor klinike za kardiohirurgiju, dr. Dragan Milić. Hvala vam što ste ovdje. Hvala vam na pozivu. Počela bih, doktore, od vas da se vratimo malo unazad. Da se vratimo, da dođemo do tog marta, tog početka epidemije. Tada za građane je to izgledalo kao da je neki virus koji je nama jako daleko, sa kojim nećemo možda ni da se sretnemo u ovoj razmeri u kojoj smo se sreli. A kako je to bilo kod vas? Vi u tom martu primate prve pacijente na klinici. Pet mjeseci ste na toj prvoj liniji borbe sa virusom. Kako je to izgledalo? Pa vidite, to je tako sa epidemijama. Bilo je pre toga nekoliko najava nekih epidemija. Dugi bio prvo period posle epidemije variole vere, kad je naša zgrada i napravljena posle te epidemije. I čak naše starije kolege su govorili da teško da će više da budu uopšte nekih ozbiljnih epidemija, jer su vakcinaciju radile svoje, da više tako nekih velikih, strašnih stvari neće da bude. I čak i klinika nije profunkcionisala na način na koji je trebala ta nova zgrada. E onda počinje prvo najava ptiče gripa, avion influenca koja nas u sreću nije došla kod nas, opet sa dalekog istoka je dolazila. Pa onda meksičkog gripa, hajdane, nejedan, koji isto tako jako brzo došla. I mi smo imali tad, to je 2009. godina, to od jedared maltene, ja se sjećam toga sa koleginicom, profesoricom Krstić, mi smo na nekoj pripremi za studiju nekog antivirusnog leka za grip, piramivira, bili, piramivir mislim da je bio. Kada već dolazimo, već su počeli prvi pacijenti da dolaze. To je prosto neverovatno bilo. U Meksiku se pojavio, tako je nazvan svinjski ili meksički grip, a već su počeli prvi pacijenti, prve trudnice da dolaze. Mislite da upravo zato su svi mislili neće nama korona? Strahovito brzo. Sad se to isto desilo tako. Znači, najava nekog virusa koji se pojavio u Kini, u gradu Wuhanu, da je krenuo sa pijace, pa gleda se još da li je prenosljiv sa životinja na ljudi, znači da je ta transmisija moguća, pa se onda konstatuje da ne da je moguća, nego već veliki broj ljudi zaražen. I evo prvi pacijenti počinju da se javljaju kod nas u Italiji. Kako izgleda taj mart na vašoj klinici? Pa ja se ne sjećam baš tačno svih detalja, ali počinju da dolazi sve veći broj pacijenata. Najprije se pojavljuje grupa sumnjivih pacijenata, to su, čini mi se, koji su bili u kontaktu prvo iz simfonijskog orkestra, onda isto su ljudi koji su iz Švajcarske došli, kako se sjećam. Profesor Bata sigurno se toga volje sjeća kao epidemiolog, oni prate sve te detalje. Kako su bile te kliničke epidemijsku... slike u odnosu na sve što ste videli? Pa nisu bile teške, znači nije bilo teških pacijenata. Mi smo čak, nismo bili sigurni da se radi o COVID infekciji, nego da možda se radi o o influenciji H1N1, davali smo i oseltamivir, Tamiflu lek, dobro su prolazili, to su bile lakše kliničke oblici. Nekoliko pacijenata smo hospitalizovali, to iz pošte, mislim su bili radnici pošte ili tako nešto. Oni su svi dobro prošli. Nekoliko ih hospitalizovano, čak pogoršanje radiološko, a kliničko poboljšanje. Nikog nije bilo potrebe za mehaničkom ventilacijom. Znači, nije bilo teških kliničkih formi. Svi su preležili to na jedan optimalan način. E, poslije kao činje, znači, to kao grudva snega. Sve veći broj pacijenata, stižu nam vesti iz Italije. Mi smo prvo te pacijente... Vidite u čemu se radi. Mi imamo standardno, opet bi to kao epidemiolog profesor Bata, karantinske bolesti koji podležu tim karantinskim propisima. Kakva je ova bolest? Znači, to nije karantinska. Tako da smo mi prvo kućni, ljudi su odlazili kući uz napomenu da moraju da budu kući u samoj izolaciji. Samoizolacija je vrlo problematična. Znači, ljudi nisu uvijek disciplinovani što se i desilo. Međutim, kontagioznost ovog virusa je pokazala da maltene trebamo da je tretiramo kao karantinsko.
Znači, ne težina kliničke slike, njena kontagioznost, brzina širenja je nametnula to da trebamo da je tretiramo kao karantinsku. Pa su onda i na sugestiju zemalja koje su imali veliki broj slučajeva iz Kine, pre svega stručnjaka, ukazali da trebamo i ljude koji su bili u kontaktu da izolujemo, da budu u halama, znači ne kući, nego u halama i tako dalje. Tako, to se menjalo, znači kako je prolazilo vreme, a onda počinju i teži slučajevi. Znači, aktiviranje mehaničke ventilacije, premašivanje kapaciteta, to je u stvari sa epidemija i glavni problem, premašivanje resursa, ljudskih, materijalnih, u odnosu na standardne potrebe. Znači, i to ne sto struko. Znači, vi imate 3-4 pacijenta standardno na mehaničkoj ventilaciji, u Didaredih ima potreba za 10, 20, 30, 40, znači, a treba obezbediti prostor, ljude koji su obučeni. Znači, mehaničkom ventilacijom se najviše bave intenzivisti, kojih kod nas, nažalost, vrlo malo ima, nešto u Vojvodini i kod nas, ja sebe svrstavam u intenziviste, i anestezijolozi, koji su najbliže tome, ali ni oni nisu, ne bave se mehaničkom ventilacijom koja se radi kod distresa pluća i kod tog tipa oštećenja pluća. I oni nemaju iskustva sa tim. Tako, pričat ćemo malo o tome, detaljno o toj organizaciji. Da pitam sad i vas da se vi vratite malo kao jedan od članova kriznog štaba koji, ako ste do sada bili pod lupom javnosti, to je najviše ovih 5 meseci u svojoj karijeri, ja bih rekla. To je neki moj utisak. Kako je vama izgledao taj početak? Šta je bilo najteže? Bilo je mnogo problema, rekao je i doktor da je to bila kao jedna grudva snega. Šta mislite, kako je to izgledalo sada i sa ove tačke, nakon 5 meseci, taj sam početak? Pa vidite, epidemiolozi su pratili ovu situaciju još od onoga kako se razvijala od Wuhana pa u Kini, a onda još kad je prešla u Evropu i kad smo imali one strašne slike iz Italije, Španije posebno i po celoj Evropi, ali posebno ove dve zemlje, mi smo celo vreme pratili situaciju u ovom smislu i da pratimo objavljene radove, naučne radove, podatke Svetske zdravstvene organizacije i Evropskog centra za zarazne bolesti. I bili smo u toku da je pred nama jedna posebna nova bolest, ali ipak niko nije očekivao da će ona biti tako strašna sa takvim posljedicama i takvim udarom. Jesmo bili spremni za to što smo čuli, znali, videli? Moram da kažem, epidemiolozi i infektolozi su uvek spremni za zarazne bolesti. Da li uvek u dovoljnoj meri, to je drugo pitanje. Bili smo malo zapostavljeni, ja moram da kažem, u celom sistemu godinama, pogotovo infektolozi pa i epidemiolozi. I to je u početku imalo svog odraza. Sva sreća je bila u tome da, evo, ja moram da pohvalim naše mlade epidemiologe, da su se vrlo brzo prestrojili i organizovali, da smo onaj prvi slučaj one naše Nišljike koja je živjela i živi u Luganu i koja je došla, a da tada nije znala, moram da kažem i to radi javnosti, ona nije znala da je bolesna od COVID-a, to vreme još nije. Nisu bile ni mere svoje, koje ona mere, nisu mogla bile da poštuje. Primenjene ni u Švajcarskoj, niti u Italiji, u Bergamu, dakle ona, odakle ona doletela u Niš, niti u Srbiji. Srbija je čak spadala među posljednje 4 zemlje koje još nisu imale prve dijagnostike i dokaze da ima COVID-19 kod nas. I prema tome, naši mladi epidemiolozi, moram ponovo da pohvalim, su uspjeli za svega 24 sata da pronađu sve njene kontakte, da uspiju da lociraju te ljude, da jedan broj tih ljudi budu upućeni na infektivnu kliniku, kao što je kolega Steva rekao, i da tamo budu smešteni. Baš ti iz njenog najbližeg okruženja, njena, dakle, rodbina nekako je u pitanju, i da čak pronađemo da je ona išla i do Kragujevca, pa da dve njene drugarice koje su došli iz Beograda, i to je jedan veliki uspjeh, znate, tada kad još niko nije govorio da mi u Srbiji imamo COVID. Niti je bila pretpostavka, oni su to uspjeli da reše. I praktično, ako bi se sad vratili na to, ako bi to dijagnostikovali kao prvi dokaz, onda bi to bio prvi slučaj. To je 28. februar, a ne 6. mart, kako mi zvanično, zbog toga što je dijagnostikovan u Subotici kod pacijenta koji je putovao u Mađarsku, tada nije rekao da je putovao i u Milano. Znači, taj podatak je bio važan, kasnije je otkriven, kasnije je retrogradno utvrđen. A zašto Milano? Pa baš je bio tamo u žarištu te, da kažemo, velikog početka jedne velike pandemije, odnosno epidemije za Italiju. Jel to znači da je onda prvi slučaj zaraženog koronom bio u Nišu? Pa evidencija, ako bi gledali to po tome kako je dijagnostikovano, a zašto nije Niš evidentiran? Zato što se ona vratila
u Italiju, bilo je loše u Luganu i u Luganu je izvršeno testiranje i taj podatak o testiranju vrlo korektno je uradila. Ona je uputila našim epidemiolozima, razgovarala je sa kolegom koji je to vodio i tada smo tek mogli retrogradno da utvrdimo da je to slučaj koji je prvi u Srbiji. I zato se objektivno smatra da je ovaj 6. marta u Subotici ovoga pacijenta iz Bačke Palanke ipak evidentno prvi. Znate, postoje u nauci uvek takve situacije da imate ko je dokazao, ko je imao kompletnu laboratorijsku kliničku dijagnozu, onda se počinje da računa to kao početak. A da smo to znali, da li bismo možda bili spremniji? Da li bi onda bile neke pooštrene mere ranije? Da malo budemo spremni, pričamo o zdravstvenom sistemu i o merama uopšte koje važe u Nišu. Pa vidite, objektivno gledajući, svi resursi u tom delu infektivnih bolesti, epidemiologije, su pratili situaciju. Znači, mi smo bili, što bi rekli, spremni za start. Samo je bilo pitanje kada će kod nas da se pojavi. I eto da ponovo kažem, još smo bili među 4 zemlje koje nisu imale prve obolele, koje nisu bile dijagnostikovane, što ne mora da znači da smo možda bili pošteđeni. Nego jednostavno tada još nije bilo dokaza da oboljenje imamo među nama. I imali smo taj krizni štab formiran. Ja moram da kažem da sam ja jedini, valjda ispod Beograda pa sve do granice sa Severnom Makedonijom, član tog kriznog štaba iz tog dela. Gro njega čine ljudi iz Beograda i kolege, dvojica kolega iz Vojvodine. Prema tome, bili smo stalno na vezi i stalno smo razmenjivali normalno informacije. Nama je bilo najvažnije da budemo sa našim kolegama infektolozima najviše u kontaktu. To se radi u Institutu za javno zdravlje intenzivno. E sada, pitanje je normalno sad, možda uvek da se postavi da li su kadrovski resursi bili na raspolaganju. Bili su u početku, ali moram da kažem da je mnogo toga trebalo spremiti. Još uvek je svet živeo, dakle ne samo mi, nego cela Evropa i svet je živeo u onome. Ma neće više pandemija, bila je pandemija gripa. Ja sam prošao i tu pandemiju i zajedno sa našim kolegama, infektolozima i znamo šta je to značilo i mislili smo da neće. Međutim, ja moram da sad nešto iz moje prošlosti kažem što je važno za mene, ali mislim da je važno i za javnost. 2007. je u Pasteurovom institutu u Parizu bio održan veliki svetski sastanak, rekao bih otvoreno jedan međunarodni sastanak, na kome su bili i velikani kao što su Luc Montagnier, koji je Nobelovac i koji je otkrio HIV-1 izazivača SIDA, gde je bio Antonio Fauci, koga pominju sada mnogo, koji je direktor Nacionalnog instituta Sjedinjenih Američkih Država za ovu oblast. Također Robert Gallo, jedan također od velikih naučnika koji se za sasvim malo kraće vreme, da kažem možda mesec dana iza ovoga Luca Montagnier, otkrio taj virus HIV-1, što je u nauci poznato. Ko prvi objavi u zvaničnim časopisima, cenjenim časopisima, on je taj. I na toj konferenciji, zašto je pominjen? Zato što smo tada čuli da postoji masa virusa koja može biti problem. I od toga ja sam pomenuo negde, onda su me mediji stalno pitali, a šta je to, zašto sam pomenuo ti 30 virusa? Ma ima ih i više, ali 30 su najvažniji koji čekaju na red i koji će se pojaviti. Znači, svet mora da bude pripremljen za te vanredne, iznenadne situacije. Ja lično smatram da su najopasniji oni virusi koji bi mogli da dođu iz Južne Amerike. To su virusi prirodnih žarišta koja tamo postoje i koji se mogu preseliti normalno čim mi po epidemiolozi kažemo brzinom najbržeg saobraćajnog sredstva, znači avionom. Može da se stigne ne samo iz Kine, ne samo iz Karakasa ili iz Buenos Airesa i tako dalje. Znači svuda može da se nađe po svetu, pa i kod nas u Evropi jedno oboljenje koje je dotle nepoznato. I Afrika, tam svakako, ebola. Ali nekako smo sa ebolom bili, ja bih rekao, familijarni. U kom smislu? Imali smo, tako reći, dnevni izveštaj Svetske zdravstvene šta se sa ebolom u Nigeriji dešava. Nigerija je bila najinteresantnija u tom smislu. I moram da kažem da Evropski centar za zarazne bolesti, s kojim mi imamo odličnu saradnju, iako nismo članice Evropske unije, ja bih volao da smo članica i da još bolje sarađujemo sa Evropom, u tom smislu i sa Sjedinjenim Američkim Državama i sa Rusijom, sa Kinom. U svakom smislu da imamo uvek dobru informaciju, potpunu informaciju. Mi smo dakle dobijali informaciju šta se dešava
i u Africi. Pričat ćemo i o tome, samo da damo reč i gospodinu Miliću. Kako se vama čini iz vaše perspektive? Da li je zdravstveni sistem u Nišu bio dovoljno spreman i šta vi vidite kao neke najveće manjkavosti tog sistema sada kada pet meseci vidite situaciju? Ja ću reći iskreno, slažem se sa onim što su moje kolege uvažene rekle. Samo jedna opaska. Ja mislim da svet nije bio spreman na ovu pandemiju. Svet je apsolutno nespremno dočekao ovu, zaista mogu da kažem sada, kataklizmu koja je na svetskom nivou i koja pogađa ne samo zdravstvene sisteme, već pogađa i ekonomiju. Vidite da su se jednostavno ekonomije najvećih zemalja na svetu gotovo urušile. Smanjena je proizvodnja gotovo za 30%, jednostavno ljudi ostaju bez posla, bez neke perspektive. Jednostavno, niko apsolutno ovo nije očekivao. Znači, nismo bili spremni dovoljno ni mi. Ali kako vam se čini inače? Nije bio dovoljno spreman svet. Svetska zdravstvena organizacija je od početka davala kontradiktorne, da ne kažem, konfuzne instrukcije. Kina je se ponela po meni ovako potpuno neprincipijalno, jer jednostavno podatke koje imala nije dala na vreme. Tako da je ceo svet saznao o mogućnostima katastrofe od ovog virusa, po meni, dosta kasno. A samo da objasnimo šta to znači za zdravstveni sistem Niša, za struku, za odluke koje su donosili, kako to utiče na Niš, šta to znači? Hoćete da me prebacite na ovo, ja hoću da pređem na ovo, ali moram da dam jednostavno jedan uvod za celu priču. Jer ako ceo svet nije bio spreman na to, ako smo videli one grozomorne slike iz Italije, sa severa, koja je najrazvijenija oblast u Italiji, imali su onako tragičnu situaciju, pa ne možemo da očekujemo i da Srbija ili Niš ne znam kako da prođu. Međutim, po meni, mislim da je Niš u onom prvom talasu aprila meseca, marta meseca, pretrpeo najveće posledice, da je bilo kod nas najteže i da jednostavno taj prvi talas koji je bio nekako taj malj koji je udario Srbiju, nekako je najviše traga ostavio upravo u našem gradu, u Nišu. Po meni nekoliko je razloga za to. Prvi i osnovni je taj što je organizacija zdravstvenog sistema u Nišu po meni zastarela i neadekvatno dobra za ono što Niš predstavlja, a to je centar tercijarne usluge za jug Srbije. Ako vi imate jedan klinički centar koji jeste moderan, koji ima najnoviju opremu, koji ima najnoviju zgradu i sve ostalo, ta oprema, te mogućnosti nisu pratile i moguće organizacione jedinice koje bi trebalo da postoje. Naprimjer, meni je najčudnije bilo da je doneta odluka da se KNE selo i plućna klinika iz KNE sela preseli u Niš. Ja logiku tog preseljenja ne vidim. Postoji priča kao jednostavno imali su problem oko dijagnostike, u što verujem, naravno da je to tačno, i onda da bi se rešio problem dijagnostike, treba CT, treba ultrazvuk, ne znam, laboratorijom su pacijente slali u klinički centar Niš i kako bi se to prevazišlo, onda smo kliniku preselili u KC. Zar nije bilo logičnije da omogućite dijagnostiku u KNE selu? Ako nemaju CT, obezbedite CT u KNE selo. Ako nemaju ultrazvuk, obezbedite ultrazvuk. Ako nemaju laboratoriju, obezbedite laboratoriju. Ja sam srećan što sam saznao pre nekoliko nedelja da je doneta odluka da se KNE selo renovira, da se rekonstruiše i da bude spremno za taj mogući sljedeći talas koji možda dođe, nadamo se da neće, ali mi moramo, sada već nemamo opravdanja. Znači, ovo što se desilo marta i aprila, ta katastrofa je zatesila ceo svet i moramo da kažemo da su gotovo sve zemlje u svetu da su se nekako traljavo snašle. Da li je to Italija, da li je to Velika Britanija, da li je to Francuska, to su činjenice. Nije moglo da bude nešto mnogo bolje i ja lično mislim, ne znam da će se moje kolege složiti sa mnom, da je uzimajući obzir sve konsekvence, da se Srbija jako dobro snašla. U celoj toj priči da je odgovor bio jako primeren. Da posljedice nisu bile tako tragične kakve su mogle da bude. I ovdje odajem poštovanje pre svega svojim kolegama koji su bile direktno uključene u lečenje ovog oboljenja, jer ja mislim da je glavna poruka svega ovoga što nam desilo naši ljudi, da je tu u stvari naše najveće bogatstvo. I treba da budemo ponosni na naše osoblje koje je zaista stoički primilo taj udor od naših epidemiologa koji su se trudili, koji su stavljali. Da li je bilo savršeno? Pa nije. I ne može da bude savršeno. Da li je svaka odluka bila idealna?
Pa nije, niti je moguće. Ali predominantno, kada merite, vidjet ćete da su te odluke bile pravovremene, adekvatne i naročito u početku epidemije, ta negde april, mart, kada su bile onoštre mere, ja sam to naročito podržao. Jer su tada te stroge mere bile jako, jako neophodne. Sama činjenica da su svi pacijenti koji su u tom početku dolazili u klinički centar Niš, bez obzira što su oni bili odvojeni u posebne zgrade, je već bio povećeni epidemiološki rizik. Ako vi u istoj, da kažem, nekoj kvadraturi gde je 15-20 zgrada, jedna je infektivna klinika, druga je plućna, gde dolaze COVID pozitivni pacijenti na lečenje ili oni sa sumnjom, a onda pored imate kardiologiju, kardiohirurgiju, hirurgiju, gde lečite pacijente koji nemaju koronu, ali koji imaju potrebu za lečenjem, ti svi pacijenti nekako se slivaju u taj naš klinički centar. Prevelika je frekvenca i naravno da postoji mogućnost za diseminacijom infekcije. Zašto? Pa većina ljudi zaista nije bila edukovana kako treba da se ponaša. Sad je već druga situacija, posle 4-5 meseci. Tada mi nismo mogli da vidimo ljude sa maskama, sa rukavicama, gde kad izađu bacaju te maske, rukavice u krugu kliničkog centra. Znači, to je bilo jednostavno potpuno situacija bez ikakve kontrole. Da je postojalo KNESELO, da je radilo, da je bilo aktivno, mi bismo imali tu mogućnost da recimo, otprilike kažu da su kapaciteti oko 400 ležajeva, da pacijente koji su pozitivni dislocirate u jednu instituciju koja je potpuno opremljena, gde imate kiseonik, gde imate sve ono što je neophodno za njihovo lečenje, na 10 km od grada Niša, na taj način bi to bila savršena izolacija za te pacijente sa mogućnostju dobrog lečenja i kontrole same infekcije na nivou grada. To je meni osnovna primedba. Imamo najave da će tako biti i plus ovo sve što ste sad rekli, možemo sa nekim optimizmom da očekujemo uopšte taj drugi talas. Mi smo jedini grad, govorimo o velikim gradovima, koji je Beograd, naravno Novi Sad. Ja volim da se upoređujemo sa Novim Sadom. On je nekako najuporediviji sa nama, naravno zbog veličine i svega ostalog. I mi smo grad koji nema bolnicu sekundarnog tipa. Dakle, imate dom zdravlja, tako je, imate klinički centar. Do nekog zvaničnika, do nekog nadležnog ko može da odlučuje o tome. Ili ste govorili o tome sa nekim drugim osim sa javnosti? Ta ideja, koliko ja znam, profesor Teodorović je reći o tome, znači bila je priča, jer je sasvim logično da imate jednu izuzetnu instituciju, to Vojna bolnica u Nišu, koja ima sve kapacitete da preraste u bolnicu, gradsku bolnicu uopštu, gde će se oni pacijenti koji imaju jednostavnije patologije, kile, žučne kese, vene, te neke intervencije koje nisu operacije, nego su zaista onako sitnije intervencije, da mogu tamo da se leče. A da klinički centar preuzme teret onih najtežih pacijenata. Jer mi treba da pružamo tu tercijalnu uslugu. Potrebno je formirati institut za onkologiju. Mi sad imamo pacijente onkološke koje stavljamo, koji imaju svoju negu. To nije sporno, da neko ne pomisli, oni sad nisu dobili. Ali bi bilo mnogo bolje, jasnije, preciznije, sofisticiranije da imate institut za onkologiju gde bi se takvi pacijenti lečili kao što ima Novi Sad i kao što ima Beograd. Da imate institut za kardiovaskulne bolesti, kao što ima Beograd i kao što ima Novi Sad. Da imate institut za majku i dete, kao što ima Beograd i Novi Sad. Da imate institut za plućne bolesti u KNESELU, kao što ima i Novi Sad i Beograd. To bi bila jedna druga priča, jer bi tada sistem organizacije zdravstvene usluge u Nišu bio daleko efikasniji, daleko bolji. Jer vi sad imate jedan glomazan sistem koji se zove klinički centar, gde je neophodno sve da funkcioniše. Previše je svih tih klinika na tom mestu i mislim da jedna takva vrsta podele u budućnosti bi bila jako dobra, pre svega za naše pacijente, naravno za ljude koji se leče u tim novim institutima ili u novim institucijama i mislim da bi to bio jedan pravi odgovor na sve ovo što nam se desilo. O tome bi mogao da priča neko iz uprave kliničkog centra, međutim ono što sam zaboravila da kažem gledaocima i vama jeste da niko iz uprave kliničkog centra nije prihvatio da dođe pred gledaoce, a ja imam samo još jedno podsjećanje za gledaoce, ja ih ohrabrujem da pitaju naše goste, možete to da učinite preko društvenih mreža, samo stavite hashtag JVLive, pa ćemo pred kraj emisije da čujemo i da li imate neka pitanja za lekare. Ja moram samo ovde jedan amandman, što bi rekli ovdje. Kada govorimo o upravi kliničkog centra, bez namere da bilo koga branim i da budem nečiji advokat. Samo kratko to. Ali kada govorimo o institutima i sve ostalo, mislim da ni uprava ne može da da odgovore na ova pitanja. Da je to pitanje ipak za malo više strukture na republičkom nivou. Da, ali možda može da pokrene inicijative. U tom smislu sam mislila da, ali uprava nam svakako fali večeras da pričamo na brojne teme. Jedna od tema koje
građani najviše traže odgovore jeste, tiče se broja preminulih. Imali smo od brojnih lekara koji jave da istog dana kada nam bude saopšteno da je preminulo 6 osoba u Srbiji, je samo u Nišu preminulo 12. Da li vi kao lekar, kao infektolog, kao anestezijolog imate neko objašnjenje za to? Da li znate kako to uopšte u sistemu funkcioniše? Kako? Čuli smo neka objašnjenja da nije svako ko je preminuo zaražen koronom preminuo od korone, ali smo sa druge strane čuli i Svetsku zdravstvenu organizaciju koja kaže da bi to trebalo tako da se vodi, da tako kažem, da svi koji su imali virus, a preminuli su u COVID bolnici. Pa da vam kažem, ja sam kliničar, znači to su već neke paramedicinske stvari u kojima me pitate da li ima smisla govoriti tačan broj preminulih ili tačan broj obolih, tačan broj ljudi na respiratoru, tačan broj novootkrivenih, koliko je to efikasno, koliko je to značajno u jednom ili drugom smeru. Jer vi imate s jedne strane potrebu da javnost preterano ne uplašite, da ne uvedete jedno predimenzionirano stanje straha, uplašenosti i tako dalje. A s druge strane imate i potrebu za jednom realnom informacijom koja bi dala i realnu dozu opreza kod ljudi da vode račun o kontaktu, o primjeni mera koje preporučuju, epidemioloških mera koje se preporučuju. To je već, kažem, stvar nekih, sigurno, mislim da ja sam primjećivo isto, na mojoj klinici umre 4 čoveka u toku noći, a dobijem informaciju da je u Srbiji, što kažete, 6 ili 7 preminulo, ili da na respiratoru ima u kliničkom centru 8 ili 9, ja znam kod mene na klinici ih ima 6, a u kliničkom centru ih ima još više, odnosno to je bila prva zgrada hirurgije gde su bili smeštani, gde je bilo po 25-30 pacijenata na respiratoru u jednom trenutku i više, a kod nas po 8, što je i preterno bilo za naše mogućnosti naše klinike. Tako da jasno je bilo da to baš se ne uklapa. S druge strane, primetio sam da se oko informisanja na ovoj epidemiji, mi smo imali pomoć specijalizanata i primljen je dosta veliki broj mladih lekara ovde u jednom trenutku. I šta se desilo? Ti lekari nisu, bar kod mene na klinici, bili angažovani. Mi smo čak primili 6 lekara u stalni radni odnos. Oni nisu bili uključeni u rad sa pacijentima, u trijažu, znači, pacijenata. Što je, to nije težak posao, jer samo vam dolazi jedan pacijent. Njihov posao onda? Znači, dolazi jedna bolest sa gripoznim sindromom, sa sumnjom na COVID, jer pitanje trijaža u težini kliničke slike, da li je saturacija kiseonikom ispod 94%, onda ide ovamo, ako je ispod toga, iznad toga ide na fizikalnu, ako je lakša klinička slika, u jednom trenutku išli su čak i kući, a ako ne, idu u izolaciju druge vrste, u halu, u čajir ili tako dalje. Znači, jedna trijaža koja je bio u vojsci, on zna da to rade četni bolničari. To znači nije nikakav sofisticirani posao, težak, koji traži specijalističko, subspecijalističko znanje. A oni nisu čak ni to radili, ali su zato revnosno slali 2 puta dnevno, pisali na prozorima, tražili, nisu išli u vizitu. To je u nekoj bazi podataka. Baze podataka, medicinske baze su vrlo važna stvar. To, na primjer, naš klinički centar tek treba da gradi. Važne su zbog izrade radova, stručnih analiza i tako dalje. Znači, tu se skladište svi podaci o svakom pacijentu. I kasnije se vrše analiza, znači, otkrivi se i nove bolesti, i nove metode, i manjkavost nekih metoda i sve. E, ovi mladi lekari su se uglavnom bavili tim nekim, da kažem, administrativnim poslom. Ja sam se jedno vreme šalio, kažem, pa angažujte iz pravno-birotehničke škole, oni ove poslove mogu da rade, ne trebaju mi lekari onda, šta je ovo? Znači, oni da uđu da se vide s pacijentom. Znači, lekari koji su primljeni na vašoj klinici za stalno, samo da vidimo da li je jasno, su se umesto svojim poslovima... Bavili administrativnim poslovima. Jeste, kucali, mnogo pomagali, to je težak posao, mislim, naporan kucanja anamneza, otpusnih listi i sve. Ali, pa, rad u ambulanti i trijaža pacijenata, to nisu radili. Navodno, ugroženi, zašto bi oni bili ugroženi? To je bilo objašnjenje da su ugroženi? Pa da, to su lekari sa državnim ispitom na specijalizaciji ili ne. I logično je bilo koji svi specijalizanti da se bave, oni su budući infektolozi, da se bave vrlo prostim poslom trijaže bolesnika sa COVID-om, da li će da ide ovamo ili onamo ili ovamo. Da li ste vi, gospodine Teodorović, ovo čuli? Vraćam se samo za trenutak. Vrlo su revnosno ispisivali to i slalo se kome ministarstvo. Šta rade ovi ljudi? Dođu, pišu, popunjavaju, šilju podatke temperatura pacijenta, prepodne, popodne. Ja nemam ispred sebe u viziti
nemam rendgenski snimak, nemam novu laboratoriju, gde je kod njih da se ne kontaminira? Pa ja lečim te pacijente, meni to treba, ili treba bazi podataka. Koju to je baza i podataka? Jel on leče te pacijente? Ja sam bio 1000 puta frustriran ako sam, ja neću da radim vizitu. A onda dajte njima podatke pa nek rade. A ja se vi čuju u kojoj se tu bazi radi. Baza podataka je potrebna svakoj zdravstvenoj ustanovi. Ja sam upravo, pogotovo naučnoj, koji se bavi naučnom analizom posle lečenja pacijenata i tako dalje. Ali ova republička baza podataka nije bila sasvim jasna. I što se oni samo time bave? Oni su bili, to im je bila striktna obaveza, 2 puta dnevno šalju podatke bazi podataka. Na kraju se ispostavilo da ta baza podataka i njihovi podaci o broju pacijenata koji su preminuli, pacijenata koji su, ne znam, na respiratoru, sve se ne slaže sa zvaničnim podacima. Znači, čija je ta baza, kako su sami u koliziju došli sami sa sobom? Znači, to su jedno i drugo je organizacija Ministarstva zdravlja ili već koga, ja ne znam. I kako je sad došlo, znači, niko to nije na stranu to što smo mi primećivali, recimo da pa broj, ako sam izašao sa moje klinike sa dežurstva, umrlo 4 pacijenta, a da u Nišu umrlo ukupno 5, da to nešto nije u redu ili na respiratoru je, kao što sam malo pre rekao. Znači, ja stvarno to ne mogu da pričam jer ne znam, ne bavim se time. Ali došlo je na kraju do kolizije tih podataka iz baze podataka koji su vrlo revnosno slali ovi mladi lekari koji su primljeni. Svakog dana 2 puta dnevno se to šalje internetom i tako da. I podatak koji se zvanično saopštavaju javnosti. Da li je to normalno tako, da li to tako treba se radi, to... Možda gospodin Tijedorović možda ima da... To može da kaže, da. Ja sam u početku imao problema sa medijima, pa i sa vama. Niko nije mogao da shvati da ja ne dobijem podatke. Kad ne dobijam podatke takve vrste o kojima je između ostalo govorio kolega Steva, to znači da nemate pravi uvid. A jel vi znate koje podatke dobijete? S obzirom na to, znači, to je mnogo važno da objasnimo sada građanima, zato što vi na osnovu podataka, koliko smo svi razumeli tokom ove epidemije, zapravo pravite te mere, predlažete mere. Na osnovu kojih onda podataka idu te mere? Postoje 2 razloga. Znači, to prvo razdoblje koje je problematično u tom smislu iskazivanja brojeva, podataka i slično. I ovo sada... Ja poslednjih mjesec dana dobijam precizne podatke. I ceo štab dobija precizne podatke. Dobijam, znači, tačno se zna ujutru i uveče koliko je pacijenata primljeno, koliko je otpušteno, koliko je Nišlija među njima, na primjer, koliko je iz drugih gradova i tako dalje. Svi ti podaci su sada sasvim druga priča u odnosu na ono ranije. A ono ranije nije bilo podatek, oni su centralizovani. Znači, zato vaši su se ljutili, na primjer, na mene, pa i neke kolege iz medija, kad ja kažem ljudi, to je pitanje za rukovodstvo kliničkog centra. Zašto? Pa samo oni znaju podatke tačno za sve COVID bolnice, kako ih mi to zovemo. Znači, ne samo infektivna klinika, nego i ono što smo imali na klinici za rehabilitaciju, na klinici za plućne bolesti, pa onda u starom delu kliničkog centra, pa kad je otvoren i novi deo. Jedino su oni mogli da imaju potpuni uvid i verovatno je, pretpostavljam da su oni to slali, centralizovali. To mesto gde se vršilo centralizovanje, to je BATUT, Republički institut za javno zdravlje i sigurno Ministarstvo zdravlja. Znači, vi 4 mjeseca, koje podatke ste imali? Pa ne, pazite, nije 4. Znači, ajde da kažem ovako, mart, april, maj su podaci bili onako što bi se reklo, što mogu da dobijem od Instituta za javno zdravlje. To znači u broju testiranih, u broju dijagnostikovanih na osnovu toga što su oni sarađivali normalno sa klinikom za infektivne bolesti i na osnovu toga što su radili. Pazite, epidemiolozi su radili ogroman posao. Preko 30.000 ljudi je obrađeno u smislu njihovog pronalaženja, utvrđivanja dijagnoze, upućivanja na klinike i tako dalje. I mogu da kažem da je Dom zdravlja takođe u Nišu radio izuzetno dobro. Moram posebno da ih istaknem. Da su oni se stvarno dobro organizovali i onoga trenutka kad smo uspjeli da, ja sam tražio da otvore i drugu COVID ambulantu i oni su to uradili, te COVID ambulante su obezbedile da stvarno imamo uvid potpuni. Dakle, trebalo je malo više vremena
Ne bih sa kolegom Stevom se neću složiti u ovom delu mladi doktor. I rasteretili su, tako je. Znači, vi ste znali da su ti mladi doktori koji su zaposleni zapravo radili taj... Nemojte, molim vas, to molim i mog dobro kolegu Stevu i vas. Nemojte, gledalci, shvate da su sad mladi doktori krivi. Ne, taman posla, to niko nije htio da kaže. Mladi doktori su bili angažovani i mnogo su mogli da pomognu. I kolega Steva je u pravu, od te druge strane, kad su oni su mogli samo na odgovarajući način da budu usmereni. Nisu oni krivi ako su loše usmereni. Krivi je neko drugi. Znači, specijalisti, organizatori, i to je to. Prema tome, molim vas, i po zakonu, mladi doktor ne može da radi samostalno ako nije pored njega specijalista. On ne može da potpiše nalaz, da izda, je li tako, nalaz, ako je on samo lekar na specijalizaciji ili angažovan u ovoj situaciji promptno, i to je dobro urađeno što su angažovali dobar broj mladih doktora, koji sutra ćemo imati sigurno i izbor dobar za kvalitetne doktore u ovoj oblasti, ne samo u infektivnim bolestima, nego i u drugim oblastima. Prema tome, mislim da to, da odmah otklonimo tu sumnju. Dakle, upravo je samo kolega Steva što je neko morao dobro da organizuje to, a zna se ko organizuje rad na klinikama. I zna se ko organizuje rad u kliničkom centru. Ko organizuje? Znači, pa rukovodioci, nema tu velike priče. Zna se, molim vas, ili stav, da li ćemo objaviti podatke ili nećemo. Molim vas, u kojoj god sam epidemijama bio i pandemijama, bio sam u mnogo epidemije i pandemija, moj stav je uvijek bio objaviti sve. Znači, reći tačno. Toliko ima obolelih, toliko ima ugroženih, toliko imam smrti iz ove šeteka. Zašto? Zato što će ti se to posle kao bumerang vratiti i, što kažu, od jedne grudve snega će nastati lavina. I sada mi moramo, ja se zalažem za to i u kriznom štabu, i ne samo ja, nego i moje kolege, da raščistimo tu stvar. Da tačno znamo koliko je tačno ljudi umrlo. Sa jasnom dijagnozom. A dijagnozu smrti može samo da utvrdi lekar koji je vodio tu bolest. Koji je vodio tog bolesnika, koji je potpisao smrtovnicu. Prema tome, to je najtačnije. Za mene tu ne sme da bude nikakvih tajni. To mora da bude jasno, precizno i moram da kažem na kraju. Ne sme da bude korišćeno neke druge svrhe. To su ljudske sudbine, to su porodice, to su nesreće ogromne. Znate, za mene najveća nesreća je bila ono što se desilo sa domom staraca, odnosno sa gerontološkim centrom. Znate, najteže mi u životu uvijek bilo kad se desi nešto što ne mora da se desi. I što predvidiš i kažeš, ovo ne sme da se desi. Ali desilo se i zbog ljudske neodgovornosti. Ja neću dalje pričati o tome, pošto je to u istrazi i ne bi trebalo apsolutno da remetim ili doprinosim nekom postupku koji je u toku, u bilo kom smislu. Znači, to je bio najteži moment. Zašto? Pa zato što je jedan put zatrpan klinički centar. Sa 150 ljudi, pa posle toga još koji su, to su teški bolesnici, masa njih nepokretnih, kroničnih bolesnika, teških bolesnika. I ja tih noći nisam spavao. Ja tih noći sam, mislim, kao epidemiolog, pazite, najteže bilo kliničarima. Ja to priznajem, apsolutno, da su oni izdržali najveći udar i najveći deo spašavanja ljudskih života i nesreća sa ljudskim životima su doživjeli kliničari. A mi smo epidemiolozi uspjeli da vratimo te radnike u moje mlade kolege, epidemiolozi su stali pred njih i vratili ih u gerontološki centar. Su radnici bili, to je prvi događaj takvog karaktera, da se ljudi plaše. Pa strah je normalna ljudska osobina. Ali panika nije, ona je patološka. Znači, vratili smo ih da shvate da nisu ugroženi, da mogu biti zaštićeni, da rade sa tim ljudima koji su ostali u gerontološkom centru, i da njihove porodice. I znate, moram da kažem, puno iskustava imamo. Pazite, taj tip bolesnika zahteva nekakve druge dopunske stvari. Pored zdravstvenih, medicinskih, njima je potrebno negovanje. To klinički centar nije imao negovateljice. Sad zamislite, vi treba 150 ljudi da ugurate u klinički centar, da ih smestite, jer to je jedino mesto gde će se spašavati. Sestre medicinske su prenatrpane već poslom. Treba neko te ljude da napoji, da nahrani, da ih okrene, da ih opere, da brine o dekubitusima koje oni dobijaju garantovano.
Sve to, e sad, da nije bilo ovih, da kažem, moramo posebno dodamo zahvalnost medicinskim sestrama, negovateljicama iz vrtića, koje su se našle da pomognu i dobrovoljno, volonterski, znači uđu, oni ulaze, oni znaju da ulaze u zaraženu zonu. Znači, to treba da shvatimo. I svakog lekara koji je to radio, svakog medicinskog radnika koji je to radio, ja bih nazvao ne herojem samo, nego izvanrednim čovekom. A imali smo profesora koji nisu hteli da uđu. Imali smo profesora koji su izbjegavali, to Steva zna bolje od mene. Da li je zaista bilo tih lekara koji su tražili bolovanja, bilo odmore? Bilo je. Kako da nije bilo? Ja sam prozvao profesore fakulteta. I rekao, profesori fakulteta, direktori klinika, prvi treba da uđu u COVID centar. Prvi treba da stanu i pokažu kako treba da se svi ponašaju. Jer kad oni to urade, onda će za njima ući svi ostali. Ne samo zbog straha, nego zbog odgovornosti, zbog onoga što svi pozivamo na Hipokratovu zakletvu. Pa okej, okay, i Hipokratova zakletva, ali kad to urade, nije to bio samo izuzetak u Nišu. Imali su tih problema, znate, i drugi, ne. I istog obima. Ali znate kako, valjda iza ovoga svi treba da pamtimo šta je ko radio i koliko je radio. I koliko se žrtvovao, pa čak i koliko se izlagao. Jer znate, bez obzira, i kad stavite skafander kao što su oni radili, kad sve mere preduzmete, pa postoji trenutak kad skidate, znate. Moja čerka rekla, ja idem, tata, ti nemoj da se mešaš. Iako ona nije obavezna, ona je dermatolog. Ja se rekao, u redu, imam samo dva pitanja za tebe. Prvo pitanje je, da li znaš da skineš skafander i opremu? A zašto? Svi će pitati, pa veda da obuče. Ne, važnije je skidanje. To kolega Steva zna odlično. Znači, važnije je da ne napraviš grešku kad skidanje. I drugo pitanje je bilo, gde će mali Mihajlo? I to je za mene bio, znate, to je bio test porodični. Svi smo ušli. Mene pitaju da sam ja obukao skafander. Pa ljudi, ja sam obukao skafander. Evo, koleginica koju je pomenuo malo pre, Mička, je tako, je sa mnom ušla. Ušli smo, ne zna se, nije bilo COVID. Tad je bilo sasvim nešto drugo. Ispostavilo se da je, da, mislili smo H1N1, ispostavilo se da je morbili i to neka iz Tajlanda, jer čovjek je došao. Znate, obučete, mora da uđete u nešto što je sada pitanje da ćete pokazati svoju profesionalnu spremnost i svoju ličnu hrabrost. Ma nije pitanje samo hrabrosti. Vi morate da spašavate ljude. I to je ono što je u medicini odlučujuće. I zato smatram da je bilo, pravo je kolega Milić, možda je moglo bolje, možda je bolje organizovano. Ja, na primjer, ni jednu informaciju ne bih zaustavio. I znam zašto su me pitali medije. Su navikli da u vreme kad sam bio u kliničkom centru i kad sam radio i u institutu, da su kod mene mogli da dobiju uvek informaciju. Ja smatram da to treba i sada da radimo. Da li ste vi tražili da dođemo do te istine svi zajedno kao građani? Može evo samo da se uključi doktor Milić da nam kaže zašto je važno da znamo istinu. Da li vi sumnjate u te podatke? Imamo nekoliko stvari koje treba da kažemo. Prvo, da ne bude nikakva dilema da su naši ljudi koji su bili, da su se poneli sjajno. Profesor je rekao da je bilo ljudi koji su uzeli bolovanja, da je bilo ljudi koji su na neki način eskivirali sve ovo, ali da je to debela manjina. Znači, ogromna većina ljudi koji su bili stali su u taj front i hrabro su poneli to što treba. Ja tu ne želim da istaknem hrabrost, no meni je to naš poziv i tu nema neka ideja velika. Da vi kažete sad je nešto posebno hrabri ili ne. Ako ste se vi opredelili da budete lekar, opredelili ste da budete infektolog, pa to je vaš posao. To se od vas očekuje. Ne, sad je došla infektolog sam, kreću infekcije, pa ne, ja neću. Ljudi, tu nešto smo pobrkali lončiće. Dakle, ključ cele priče je da je to bio posao koji se radi. Ljudi su to radili fantastično. Iz cele ove priče treba da kažemo po meni da je u stvari to ključ poenta i neka poruka da smo imali i da imamo sjajne ljude, sjajne lekare, sjajne medicinske sestre koji su se zaista borili i da je upravo taj njihov angažman i kvalitet rada smanjili potencijalnu tragediju koja je mogla da se desi da bude još gore. Znači, mi smo zaista prošli, ajde da kažem, oštećeni, ne samo mi, evo i Novi Pazar i Beograd i Novi Sad, jednostavno Italija, Francuska, svuda je bilo. Čemu je problem sada sa ovom, što vi kažete, sa podacima oko broja umrlih? U pitanju je metodologija. Dakle, šta je ono što mi smatramo pacijenti koji su umrli od korone, kako mi računamo umrle, kako jednostavno pravimo tu statistiku? Da, drugo Naprimjer, pitanje... pojedine zemlje, Holandija, Amerika,
i još neke zemlje kao Velika Britanija, svako ko umre sa kliničkom slikom korone je umro od korone, čak i bez obzira da li je potvrđena infekcija ili nije. I onda imate one velike cifre kao što je u Americi, ne znam, umrlo toliko i toliko hiljada, u Velikoj Britaniji. Neke druge zemlje to ne rade tako, nego računaju ljude koji su umrli od korone kao direktna posledica ili uzrok smrti. Znači, metodologija je ta koja pravi distinkciju. Naša metodologija, koliko sam ja to razumeo, evo tu može profesor Tijodorović da to potvrdi ili da negira, je bila da vi imate dokazanu koronu kod jednog pacijenta kako biste tumačili da je on umro od korone. Mi imamo pacijente, neke prijatelje koje ja znam, koji su imali klasičnu sliku korone, koji nisu uzorkovani. Umro je od korone, on se ne računa da je umro od korone, iako je klinička slika bila korona. Ili je testiran, pa su nalazi stigli posle njegove smrti, 3, 4, 5 dana, a vi ste kada ste tog dana kad je umirao, nije umro od korone, posle 5 dana ne možete retroaktivno da kažete umro je od korone kada je taj dan prošao pre 4 dana, a 4 dana nakon toga je stigao rezultat PCR testa, na primjer. Znači, ima tu mnogo stvari koje objektivno nisu mogle da daju tačan podatak. To su činjenice. Da, ali imali smo i istraživanje Birna gde smo u jednom delu videli da piše odobrila vlada, onda izveštaj za vladu. Ja to nisam video, ja ne mogu da pričam o nečemu što nisam video. Bilo je informacija. Video sam informaciju, ali ja ne mogu da tvrdim da li je ta informacija tačna ili ne. Da. Ono što mogu da kažem i sada, glavna stvar jeste da to treba da se ispita. Ja stojim i dalje iza toga. Ne može ovo da bude nedorečeno. Znate zbog čega ne može? Zbog ovih ljudi koji smo sada pominjali. 80% ljudi sa moje klinike, kardiohirurga koja nema nikakve veze sa infektivnim oboljenjima, 80% je bilo angažovano u COVID centrima, u kliničkom centru. 7 anesteziologa klinika ima moja, svih 7 je bilo u COVID centru. Mislim da je to... 7 anestetičara, svih 7 anestetičara. Sestre iz intenzivne nege i ostale sestre, imamo ih 20-25 možda, 20 su bile angažovane u COVID centrima. Mi smo došli do toga da smo maltene ugasili kliniku za kardiohirurgiju, iako smo imali pacijente kardiohiruške i o tome smo stalno zaboravljali. Mi smo došli do toga da sad samo postoji korona i jedino lečimo pacijente od korone. Sva ostala patologija više ne postoji. Infarkt miokarda ne postoji, karcinomi ne postoje, ništa ne postoji, samo ovo. Što je takođe bila potencijalna opasnost, jer mi ne možemo da negiramo. Pa profesorova čerka, imate ljude koji imaju kožno oboljenje. Možda nemaju akutna stanja, možda nemaju, ali morate i te pacijente da tretirate, pa ne možete da zatvorite sve ostale klinike kako bi se samo tretirali i lečili COVID pacijenti. Ali ključno je da ta istina ne sme da ostane nedorečena. Ovi ljudi to ne zaslužuju, ono što je najopasnije, gubitak poverenja u zdravstveni sistem. Koji je, to treba reći, odličan. Znači, zdravstveni sistem koji Srbija ima je respektabilan, odličan, dobro razvijen sistem. I ako vi sada imate nedumice oko podataka, izgubit će se to poverenje. Kako? Prvo će se izgubiti poverenje građana, izgubit će se poverenje pacijenata u lekare i u zdravstveni sistem. I ono što je po meni najopasnije, sami lekari i medicinsko osoblje, medicinske sestre, svi koji su uključeni u zdravstveni sistem, izgubit će poverenje u zdravstveni sistem, smatraće se da neko nešto od njih krije. To ne smemo da dozvolimo. Mi ovaj dobar zdravstveni sistem koji sada imamo, moramo da sačuvamo, a uvek je najbolja odbrana bila, i ako to nekome se možda ne deluje tako, istina. Mi kao lekari, profesori koji su na medicinskom fakultetu, pa nama istina mora da bude svetinja. Tu nema trgovine. Znate, sada će da se naljuti neko iz institucija, ne znam, iz uprave kliničkog centra. Pa niko od nas ne radi da ruši klinički centar. Baš naprotiv, želimo da unapredimo rad kliničkog centra. Želimo da to bude kako treba i kako valja. Ja to tvrdim da je to 95%, 99% ljudi koji rade u kliničkom centru. To je sasvim, sasvim logično. Ne postoji drugi način osim istine, a to se može uraditi, evo tu je uvaženi profesor Tijodorović, da se napravi jedna revizija. Kada ova pandemija, doktor Stanišić je lepo rekao, mi smo imali angažovane mlade lekare za birokratiju. Kada ova pandemija polako počne da posustaje, a počeće, mora, nema drugog pravca. Imaćemo tada i osoblja i svega ostalog da napravimo jednu reviziju svih tih papira, svih tih dokumenata, se napravi jedna radna grupa
koje će izaći sa tim podacima, verodostojnim, pa će reći, mi smo imali, umrlo je 100 ljudi sa dokazanom koronom, 150 ljudi je ima nedokazanu koronu, a imali smo sumnju na koronu. I nećemo imati nikakav problem, na taj način sačuvat ćemo naš jako, jako dobar zdravstveni sistem. To je neophodno, to je neophodno sigurno. U pitanju, oko ovog pitanja, mislim da smo saglasni svi, želimo da imamo potpuno jasnu predstavu. Ja sam sa ljudima iz Birna i SIMS se zove ona druga organizacija, je tako? Razgovarao o tom i naveo sam im primjer da smo posle pandemije gripa eto imali jednu situaciju, jednu posebnu, da kažem, ovako priznatu čast, da američki CDC centar uključi, to je najveći centar za zarazne bolesti u svetu, da nas uključi u jedno istraživanje gde smo zajedno sa njima utvrdili da praktično u svetu nije umrlo 18.000 i nešto ljudi od gripa u pandemiji 2009-2010. I došli do zaključka, tu je učestvovalo više zemalja, negde 47 zemalja učestvovalo. Iz ovog dela Balkana smo samo bili mi iz Niša sa podacima, ali smo dokazali da je praktično umrlo 428.000. Vidite koja je to razlika, 18.000 i nešto, 428.000. Ogromna razlika. Mi smo u Srbiji imali 137 zvanično potvrđenih. Mera sam ja još šta da govorio, mi imamo malo više od toga. A sad vi pomnožite to, ako uporedite ove te cifre, šta to znači ta problem? Da li neće biti kasno da to tad saznamo? Zato što na osnovu tih podataka koje su građani čuli su se zapravo tako i ponašali na neki način. Drugo, sve više građana gubi poverenje upravo u struku u kojoj je imala mnogo poverenja na početku epidemije. To je... Kako povratiti sada to poverenje? Da li će biti kasno da kada epidemija prođe čujemo koliko je zaista ljudi umrlo? Vidite, u svetu se uvek rade takve analize kad se sve završi. Kad se ima predstavo o tome kako je teklo, da li su podaci... To je jedini mogući način. To je jedini mogući, tako je. Prema tome, govorimo sada o stručnom prikazu, o naučnom prikazu. Vidite, to što smo radili sa Amerikancima, svi nas, 47 zemalja, to je objavljeno u jednom naučnom časopisu, kolega će se sigurno složiti da je to jedan od najrespektivnijih časopisa u medicini, to je Lancet. I to je objavljeno u Lancetu, znači prošlo je, da kažem, kontrole, recenzije i tako dalje, i to je objavljeno. Znači u ovom slučaju, ja ne govorim o tome da li treba da uradimo nešto i da ne čekamo kraj. Treba da uradimo. Treba da imamo tačnu procenu o tome, ono što je utvrđeno, što se može potvrditi, i da ovakve situacije kao što je to, ja se i dalje pozivam na to da kliničari su ti koji mogu da kažu. Mi sad dobijamo te podatke. Evo, ja sam dobio, na primjer, jutros podatak da nam je jedna osoba umrla u kliničkom centru. Znači, vi otklanjate svaku sumnju da je to neko pokušavao nešto da krije od nas? Ne, ja ne otklanjam sumnju. Sumnja može da bude otklonjena onoga trenutka kad budemo sigurni. Dakle, znači, ni vi niste sigurni da neko nešto možda nije krio? Pazite, ja ne govorim o tome, niti želim da se zloupotrebi to u neke druge svrhe. Apsolutno, pazite, na to sam alergičan i sa indignacijom odbijam svaku mogućnost da to neko iskoristi u tom smislu. Dakle, ja govorim o tome da u ime struke naše, nauke, medicinske, u ime istine, u ime demokratičnosti, u ime dostupnosti informacija, treba da imamo prave informacije. Tu nema diskusije, to sam rekao svuda, pa i u kriznom štabu. Prema tome, to nije dilema. Ta dilema ne postoji. Za mene je samo da vrlo ozbiljno to odradimo i da stvarno imamo dokaze, jeste, to je potvrđeno na osnovu kliničkog statusa, na osnovu podataka, na osnovu laboratorije, to je utvrđeno. A da li je bilo i onoga, verovatno, ovo što je kolega rekao, bilo je i onih koji su sa svim klinicima, pa pazite, mi sad imamo, pa kaže, on je PCR negativan. Ja ga gledam, on ima sve, to znaju infektolozi najbolje, on ima sve karakteristike kliničke za COVID. On je PCR negativan. Pa da, zato što taj test jeste dobar test, ali on ima nekada i to da se, da kažemo, te partikule virusa uvek ne dijagnostikuje. I da taj test ima ponekad, taj podatak se ponovi. Pa nama su Kinezi, prvi put kad smo mi s njima razgovarali u kriznom štabu, rekli, pa imali smo, kaže, 4-5 puta čovjek je negativan, pa šesti put je pozitivan. Znači, nije to samo kod nas. To je u svetu prisutno. Ovo je virus stvarno jedno čudo. Rekli bi se nešto sa čime se nismo do sada sreli. I zato ja uvek govorim da je stanovništvo na izmaku snage, strpljivosti, izdržljivosti. A s druge strane, medicinski zdravstveni sistem je prenapregnut.
Jer, bazite, mi smo navikli, epidemija traje 2-3 meseca, kao i pandemija gripa, tako smo navikli. Ovo traje već 6, ulazimo u 6. mesec. Da. I zato treba da se podigne malo, da se ljudima da, prvo, da budu svesni da ćemo živjeti sa koronavirusom još. Da ćemo još imati potrebu da nosimo maske kao što i sada imamo, da ćemo morati da peremo ruke, da ćemo morati da budemo na distanci kad smo napolju i tako dalje. To sve moramo da bude, ali mora život da teče. Moraju škole da rade, moraju pozorišta po meni da rade, mora da radi normalno, prvo ekonomija, sigurno. Ali to je vrlo važno, zbog čega? Pa moramo ljudima da otvorimo perspektivu. Moramo da apsolutno ljudi shvate da mogu da žive normalno, ali sa koronavirusom, sa svim merama koje primenjujemo. Mislim da su sve više građani na to navikli. To oko tačnosti podataka, tu nema dileme. Pogotovo za epidemiologe. Znači, kako će oni da prave prognoze ako nemaju tačne podatke? Znači, oni prave, prikupljuju podatke na osnovu tih podataka, oni imaju svoje matematičke i druge obrasce na kojih daju predviđanja. Znači, o budućem kretanju epidemija, a na osnovu toga kreiraju mere, menjuju ih, pooštravaju ili već nešto treće rade sa njima. Znači, tačnost podataka je osnovna stvar. Da vi jednačinu sa 3 ili 4 nepoznate ne pretvorite u jednačinu sa 8 nepoznatih, znači ne reše vam. I da mere budu totalno neadekvatne i one onakve kako treba. Imamo još malo samo vremena do kraja emisije. Moram da vas pitam nešto, to je bilo u fokusu prethodnih dana, to je pitanje baš za lekare, a to je koliko ste vi plaćeni za vaš prekovremeni rad. Pojavile su se neke informacije da ne možete da budete isplaćeni za sav prekovremeni rad, a da sa druge strane, to su neke informacije koje vaše kolege nama govore, a da sa druge strane vaši koordinatori koji nisu nikada ušli u COVID zonu imaju više stotina hiljada dinara i da taj problem nije rešen. Koliko to utiče na vaš rad? Vi ste već 5 meseci u toj neprekidnoj borbi. Da li vas to... Evo da kažem nešto, znači po pitanju koordinatora. Isto, razgovarali smo pre toga nešto sa kolegom Ilićem i sa kolegom Batom, ali baš oko toga ko treba da vodi, ko treba da budu koordinatori. Koordinatori treba da budu najiskusniji infektolozi. Da li su sada koordinatori? Priroda... specijalizacija iz infektologije je znači rad sa infektivnim bolestima u epidemijama i vanepidemijski rad. Znači, a u epidemijama, znači, to je kao vojska u vanratnom stanju i u ratnom stanju. Koordinatori zna se ko treba da budu. Epidemiolozi i infektolozi. Tako je. A da li su sada koordinatori građani? Pa ne, bili su, mi imamo koordinatora od specijalizanata, čak i to. Znači, ovde ne mogu da rade ni trijažu, a na drugom mjestu su koordinatori. I toga imamo u kliničkom centru. Mislim što je stvarno... Trebamo je jednostavna priča. Ja to kažem da profesor, da doktor Stanišić ne priča o infektivnoj klinici. Ja to mogu da kažem kao neko koje, ajde da kažem, u nekoj drugoj patologiji. Dakle, COVID infekcija je infektivno oboljenje. Tri znaka uzeti. Infektivno oboljenje. Iako je COVID infekcija infektivno oboljenje, neko ko treba da organizuje posao u smislu borbe protiv COVID infekcije, treba i mora da bude infektolog. Kao što je u Beogradu cenjeni direktor infektivne klinike, on je i u štabu stalno. Zato što oni najviše i najbolje znaju toj bolesti. Zamislite sada da postave mene da budem koordinator, kardiovaskularni hirurg za COVID infekciju. Snaći ću se, radit ću nešto, ali to nije moja ekspertiza. Drugo, zamenik infektologu treba da bude pulmolog, zato što je glavni organ koji napada ovaj virus su pluća. I onda možete da uzmete konsultante, i treba da uzmete anesteziologe, druge specijalnosti, kardiovaskularne hirurgije, možda tamo gde dođe do tromboze, jer vidimo sada da ova korona pravi čuda sa srcem. 50-70% ljudi imaju posledice sa srcem, stvaraju se neke trombne mase koje su potpuno nedefinisane. Mi skoro ništa o ovom virusu još uvek ne znamo ili ne znamo dovoljno da možemo da ga tretiramo na jedan primeren medicinski način. Ali u svakom slučaju, to je toliko jasno i to je ono što valjda oko ovog toga ne treba da bude neka dilema, da borbu protiv korone i COVID infekcije mora da nose infektolozi i epidemiolozi. I da sve ostale službe moraju da pomažu. Pulmolozi, anestezijolozi i sve ostale specijalnosti. To su neke stvari koje su primerene i to je nešto s čime mi moramo da dočekamo Futur 2, ne daj Bože da se desi nešto u oktobru, novembru, da vi imate sada spremne ekipe
koje će poneti taj teret. Krenulo se sa rekonstrukcijom Knesela, bravo, čestitam na toj odluci koja je zaista sjajna. Imaćemo mesto gdje ćemo pacijente moći da izolujemo. Treba odrediti ekipe koje sad imaju najviše iskustva u lečenju, ali koje je vezano za ovo oboljenje, to jeste infektolog i epidemiolog, sada već neka iskustva, jel tako profesore, postoje, da može da se napravi neka ideja. Još nešto, 2009. godine ukazalo se na potrebom za izbrinjavanje pacijenata sa akutnom respiratornom insuficijencijom, jer očigledno da je to bio veliki problem. I znam, bio je sastanak posle ove prve epidemije H1N1 u Beogradu, u dekanatu, došli su Italijani, njihov ambasador, u želji da nam pomognu ako treba, upravljanju nacionalnih mreža za akutnu respiratornu insuficijenciju, jer su posle 2009. Australijanci, Englezi, jer su ponovo ECMO uključio kao jedan vid terapije, da malo povećaju procenat preživelih, ali opet to je značajno. I onda da se svaka zemlja mora da napravi svoju nacionalnu mrežu, gde su centri za mehaničku ventilaciju, centri za ekstra korporalnu membransku oksigenaciju. Inače, samo izvinite, mi ECMO imamo. Da. Znači, mi sad samo trebamo da to organizujemo. To je bila i naša ponuda pre nekih mjesec dana, ja sam zvao kolege, neke bili su neki specifični pacijenti, gdje smo mi ponudili otprilike da počnemo da koristimo ECMO, jer je bila mogućnost sa ECMO-om da se pacijenti uspešno prebrodi ona najteža stanja koja postoje. Znači, to je nešto što klinički centar Niš ima. Ekstrakorporalna membranska oksigenacija. To je posebna mašina, to je znači potpuno jedna zasebna mašina gdje hiruški, kardiohiruški, vi spojite pacijenta sa tom mašinom i potpuno isključite srce i pluće. Znači, možete i srce i pluće, a možete samo pluće. I ako su sad pluće oštećena, tako to je taj venovenski, gdje vi stavite tu mašinu i ta mašina preuzima funkciju pluća. Pacijentu pluće više nisu potrebne, ta mašina preuzima, ona su veštačka pluća. Tako da su sve to stvari što naš klinički centar i tekako može da ponese. Meni je zanimljivo, oko ECMO niko to nije u Srbiji radio. Imamo kardiohirurgiju u Beogradu, u Kamenici. Da, Novi Sad radi ECMO, njihova intenzivna u Kamenici na pulmologiji. Znam kolega Jovan Matijašević, oni su čak za koronu, za COVID? Za COVID ne znam da li su radili. Pa mislim da nisu. Radimo i mi ECMO za kardiohiruške pacijente. Mislim za distres, za influencu i tako dalje. Moramo da pređemo na pitanje. Imam mnogo pitanja gledalaca i paši nam mrak. Imamo jedno pitanje. Da li gospodin Stanišić i gospodin Milić podržavaju peticiju lekara za smenu kriznog štaba i da li su i sami potpisnici te peticije? Pa, znate šta, ja nisam potpisao, nisam stigao, ali zameram mnogo stvari kriznom štabu. Pre svega mislim da su prvo mere, ali vjerojatno opet iz tog nepoznavanja i virusa i svega, previše drakonske mere koje su bile od onog policijskog časa do zaključavanja populacije ispod 65 godina, što je, mislim, totalno nesuvislo, logički neobjašnjivo, dok su u isto vreme vodeći naši ljudi u kriznom štabu, ljudi koji su profesor Tijodorović, profesor Peleniš, oni imaju 70 godina, znači koji su u punoj snazi, ljudi sa puno iskustva, znanja, uključeni bili, išli sa konferencije za štampu na konferenciju za štampu. Znači, šta to znači da su ovi oligofreni ostali ispod 65 godina ili manje vredni? Ti ljudi jako vode računa ta populacija u svom zdravlju. Svesni su toga da nisu više mladi i da ni više nemaju one imune mogućnosti svog organizma kao što su ih imali ranije i oni su jako odgovorni po pitanju zdravlja. I zaključavanje te populacije, mislim da je totalno bio jedan nonsens, kao i ono da mogu od 4 do 7 da prošetaju, to opet ne znam čija ideja mogla da bude. Mislim, ako već policijski čas do 7, zar nisu mogli od 7 do 9 ili 7 do 10, nego od 4 do 7. Mislim, to su neke ideje koje... Znači, podržavate tu peticiju, ali niste... Znači, ima mnogo nesuvislih ideja koje nisu usaglašene ni sa znanjem medicine, ni sa kliničkim znanjem, ne mogu da ih shvatim. Znači, ni sa epidemiološkim, ni sa zdravom logikom. Ja nisam potpisao peticiju i mislim da to nije način i put na koji trebaju problemi da se rešavaju. Razumem frustraciju brojnih kolega i ja sam jedan od tih koji ima brojne frustracije sa svime što se desilo u poslednje vreme i kao što jednostavno svako od nas tražite neke odgovore, tražim ih i ja, ali način na koji ti odgovori treba da se traže i put koji treba da bude po meni drugačiji. Sa moje klinike je dosta kolega potpisalo tu peticiju, ja to imam razumevanje za njih. Ja ne mogu da budem potpisnik te peticije, recimo jedan od ljudi koji u kriznom štabu je uvaženi profesor Tijodorović, koji je toliko radio, toliko se trudio, toliko je svoj doprinos dao
i da se stavi jedan potpis na tu priču, ja mislim da zaista to ne može da bude adekvatan put. Jer sistem ne sme da se ruši, sistem mora da se menja, sistem treba da doživi korekcije, to je svakako i to ne sme, i ne može niko da kaže da je to drugačije. Ali kretanje sa drastičnim merama i metodima, mislim da bismo išli u drugi pravac i da bi napravili opet jedan drugi efekat koji nama u ovom trenutku nije potrebno. Ovo ja samo pošto, ipak je vrlo važno da se izjasnimo o ovome. Samo kratko, pošto imamo mnogo pitanja. Da, vidite, ovako, prvo moramo da shvatimo da su te mere u tom momentu, u toku marta i aprila, pa sve do maja, dale efekt. I da smo sačuvali najosjetljiviji deo populacije, to su stari. I zakucavanje u srednjem veku, dve daske preko vrata, posle 30 dana ključanja su daju meru, daju efekt. Ne, možda ste gledali ono u Kini šta se dešavalo. Kinezi su zavarali vrata, to mi nismo radili, ali ja moram da kažem da su se stariji ljudi ponašali, to sam očevidac, najodgovornije, da su svi nosili maske, da su svi nosili rukavice, da su se držali apsolutno svega ono što je traženo. I nismo mi jedini koji su to uveli, to nije tačno, evo da znaš, uveli su i neke druge evropske zemlje, pa je to dalo efekta. Evo sad uvode Australija, na primjer, to radi. Brazil se sprema, ali ne može. Pitanje je naroda, stanovništva i tako dalje. Znači, ne branim ja sve mere, apsolutno. Svaka mera može da doživi diskusiju, ali znate šta je za mene čudno? Za mene je čudno da neke naše kolege koje su nas podržavali u tim oštrim merama, nas posle kritikuju da smo popustili mere. Znači, nešto se tu ne slaže. Znate, ovo nije pitanje demokratije, ovo je pitanje civilizacije. Znači, taj deo koji se zove politika mene ne interesuje. Dakle, svaki čovjek je čak i onaj koji kaže da ga ne interesuje politika, on je homo politicus. Ali, da se razumemo, mere su bile primerene trenutku. One su dale dobar efekt. A da li su zaista... A popuštanje mera je bilo pokušaj da se uđe u mogućnost da ekonomiju počnemo da spašavamo. Naravno. I to je bio potez. Zbog čega? E sada, nazvite jednu stvar da se razumemo. Evo sad mi imamo opadajući trend. Evo, trenutno možemo reći mi smo na dobrom putu. Ali molim vas, da li neko razmišlja da su nam pune Stara planina, Kopaonik, Zlatibor, Srebrno jezero, Borsko jezero, Vlasina, znači puno tih mesta, Vrnjačka banja, Soko banja. Pravo da vam kažem, ja sam oduševljen, narod je znači opušteniji. Ali s druge strane, ja sam uplašen, znate. Da li se narod tamo drži toga da drži masku, da drži ostojanje najmanje metar i po dva, da li pere ruke? Pa ćemo vidjeti efekat. Znači, može biti da imamo isti efekat ovako. Sad imamo padajući trend, a da se zbog toga što ljudi, ipak je leto. Pazite, ja nikad mladim ljudima ne mogu da zamerim što izlaze na kej nišavski. Pa svi smo bili mladi. Pa leto je to koje izaziva mlade ljude da normalno izađu, da se normalno osjećaju. Ali dajte ih samo da učimo, a mislim da smo to pokušali. Ja sam dao taj predlog da grupa za psihologiju Filozofskog fakulteta, da naš zavod za mentalno zdravlje, da psihoterapeuti budu sa njima da razgovaraju. U redu, neka budu. Zašto? Neka budu zajedno, pa neka nose maske. Ali ako mogu da budu na rastojanju od metara i pol, ne treba im maska. Ako su napolje, dakle na keju. To je ono što treba da shvatimo u životu. A oko potpisnika, pošto, eto, niko mi nije do sad pitao, a ja hoću da kažem. Ja tu sve potpisnike delim na tri grupe. Ne zato što ja želim da ih podelim, nego zato što neke znam, neke onako prepoznajem po profesiji i tako dalje. Imate jednu grupu koja će uvek imati stav koji je politički obojen. Oni me ne interesuju. Imate grupu koja nije dovoljno informisana, jer im to nije u, da kažem, u fokusu da se bave zaraznim bolestima, pa da neko kaže, a što nam je infektivna klinika u Beogradu onako zapuštena, je li tako? Tek treba da je sredimo. Pa zašto naša infektivna klinika ne bi imala kompletno razveden kiseonik? Tako je. Zamislite vi da naša klinika za infektivne bolesti tek sada razvodi gas. To su neke stvari koje moramo da znamo da su prisutne i koje izazivaju neraspoloženje. Ali imamo treću grupu koju ja potpuno razumem. To su ljudi koji su bili u COVID centrima, koji su radili sa teškim bolesnicima, kojima su na rukama umirali bolesnici, za koje su se borili. Te ljude razumem. A šta je u pitanju? Čoveka najviše pogađa, ljudi uopšte u poslu,
bilo kom, pa i u medicini pre svega, pogađa neravnopravnost, nepravda. A o tome smo malo pre rekli nešto. Znači, ne može da vam tamo neko priča nešto što ne zna. To je jedno. Drugo, ne može da bude nagrađen čak onaj koji nije ušao u COVID centar više nego onaj koji radi u COVID centru. Ja to ne krijem, molim vas, ja to otvoreno kažem. Znači, mora da bude da se vidi ko je rizikovao svoj život. Pazite, nije samo rizikovao svoj posao, nego život je rizikovao. E, te ljude razumem. I te ljude sam spreman, mislim da su verovatno i moje kolege u kriznom štabu, mislim na stručni deo spremni, da saslušamo, da čujemo njihove primedbe, njihove predloge. To nisu neprijatelji, molim vas. To su ljudi koji imaju određene zamerke i određene predloge. S njima treba razgovarati. Ono što je često pitanje, sad se ovdje provuklo jedno pitanje koje je samo lično, to samo da objasnite. Sad si rekli da ste, na primjer, uplašeni za punu Vlasinu, Vrnjačku banju i slično. Da li ste bili uplašeni? Možda sam prejako to rekao. Da, mislim da smo razumeli. Samo je pitanje da li ste bili uplašeni pred izbore? Kada je gotovo na nivou, neki su objašnjavali to, na nivou statističke greške bilo nemoguće da bude samo po jedan. Pazite, da budemo objektivni. I jedno je pitanje, samo da se nadovežete posle. Apsolutno, pazite, ja razumem vašu želju i vaš motiv potpuno. Ali to ne znači da se slažem. Znači ovako, da li su izbori, da li su demonstracije, da li je proslava pobede? Za mene to isto. Nije smelo tako da bude. Dakle, da li je utakmica morala da bude sa publikom? Ja sam bio protiv. I odmah da vam kažem, dobar broj nas je bio protiv. Da li je to u Beogradu, u Nišu, bilo gde? Nije u redu. I zato smo sada, kad su nam tražili da se izjasnimo oko nastavka prvenstva, rekli može, ali bez publike. Pa ćemo videti, možda dođemo. Ali pazite, nemoj da mislite da smo mi prvi koji smo pustili publiku na utakmice. Ne, nije tačno. Pa Danska je pre nas isto 5000 odredila neki minimum. Danci će da poštuju rastojanje ili masku. A gde ćeš ti da naše navijače nateraš da se ponašaju tako? Pa to je nemoguće. I zato se ja zalažem da pustimo što pre kulturu, umetnost, da ljudi malo taj duh dođe do njih da mogli da se podignu, da bi mogli da shvate, da mogu da žive i sa svim drugim lepim stvarima, a da to ipak tu bude, da misle na koronu. I to je ono što moramo da shvatimo. Pazite, s te strane gledajući, zato sam ja pomenuo, dobro, možda sam upotrebio malo pre, ako ono, uplašen sam. Ne, ja strepim zato što smo imali to iskustvo. Kad smo sve mislili da sve ide lepo, da su ljudi prihvatili, kao da odjednom kad si popustio mere, kao da si pustio da svi mogu da rade šta hoće. A naš čovjek hoće da se jednostavno osjeća slobodni. I tu je nepoznavanje virusa. Svi su mislili da virus je njava, smanjio se broj pregleda. To je stvarno bilo ono... Evo, jedno od pitanja je na koje možemo sad da se nadovežemo na tu temu. Pitanje je za sve goste. Da li smatrate da je zarad izbora epidemiološka situacija zataškana i da su podaci zbog toga falsifikovani? Ne, nisu. Apsolutno. Ja ću vam reći sasvim određeno. Bili smo svi na izborima. Ko je izašao? Ko je izašao na izborima je video. Moj utisak, dakle ja govorim ono što sam video. Ne mogu da tvrdim da je to na svakom mestu, ali verujem da je tako. Nismo imali povećanje oboljevanja posle izbora. Ako je to bilo, na primjer, minimum 5 do 7 dana ili 10 dana, nije bilo toga. Ali ono što je važno, bila je dezinfekcija ruku na ulazu, bila je maska obavezna, bila je da olovka kojom ste se potpisivali ili zaokruživali, koristite svoju olovku ili ta olovka se tamo dezinfikuje. Dakle, ako je bilo naloženo, sad ja polazim od toga, da svako je valjda odgovoran da se ponaša tako. Da li je bilo neodgovornih? Pa verovatno. Ali nema toga što bi se reklo da su izbori bili proizvod sada neke. Da li će to da prihvate ona druga strana? Pa znam da neće. Znam da će uvek tvrditi da nije tako. Kao što će ova prva strana druga da kaže pa da li, što su bolele demonstracije i ljudi koji su bili bez maski, bez rastojanja i tako dalje. Ja kažem, ni jedno, ni drugo nije dobro. Ja ću ovdje da se nadovežem na ovu priču. Upravo je ovo, čemu sada vi kažete, dokaz po meni da je neophodan taj jedan društveni dijalog. Ova peticija koju vi pričate, meni je to najvažnije.
Znate, ovo su sada neka politička pitanja, možda mi nismo najadekvatnije osobe, mislim da nismo najadekvatnije osobe da vam damo te odgovore, ali ono što mi treba da kažemo, ja mislim da se ovdje svi slažemo oko toga, je upravo ovo o našim kolegama, potpisnicima, gdje je došlo i sve ostalo. Tu postoji nešto što se zove struka i nešto što se zove esnost. Jedno međusobno povjerenje među nama mora da postoji, neki zaključci također mora da se donesu i to je ono što je najvažnije. Da tu postoji jedan dijalog, kao što je profesor lepo rekao, pogotovo sa ljudima koji su i bili u COVID centrima, sa onim koji nisu najbolje obavešteni, ako hoćemo, i sa onim koji su možda i zlonamerni, njih ima ponajmanje, ali njih ne treba isključiti. Jednostavno, taj dijalog među zdravstvenim radnicima zarad boljitka i bolje organizacije zdravstvenog sistema je po meni jako, jako potrebno. A jeste vidjeli kako završavaju oni dopis, taj proglas koji su potpisivali? Sprovodimo sve mere. Pa za to ipak nije priznanje da sve mere treba da sprovodimo svi zajedno, bez izuzetaka. Pa slažem se apsolutno s ovim da je potreban dijalog svih lekara. Znači, taj krizni štab ne može da bude odvojen od kontakta s pacijentima, od kolega koji rade s pacijentima. Ali da li ima tog dijaloga? Evo, vi ste po prvi put vas vidimo sad. Samo da vam kažem, ja sam potpisnik apela kliničkom centru, vladi i predsjedniku Vučiću, nas lekara sa klinike, pre kad je došlo do razbuktavanja epidemije. To je bilo nedjelju dana pre. Da, bome, razbuktavanje epidemije. Jer epidemija se razbuktavala, to je bilo očigledno, hirurgija je zatvorena, zatvorena fizikalna i počeli su da trpaju pacijente kod nas. I to jako teški pacijenti. Znači, nama je rečeno iz uprave da evo vam respiratori koliko hoćete, trpite ih po sobom. Mislim, to je jedan nonsens. Znate kako pacijenta respiratoru, to je pacijent koji je potpuno u vašim rukama. Znači, vi morate da imate kompletan monitoring. Da li to znači da vas oni nisu čuli? Kompletno obučeno osoblje, da bi taj čovjek imao šanse da preživi. Znači, sve uslove, maksimalno obučeno osoblje i da 10-15% ljudi tih koji su, znači, u toj produženoj reanimaciji, u toj borbi imaju šansu da prežive. A trpati ih po sobama, da ne možeš da uključiš monitor sa olikim bocama za kiseonik, to je samo neke zadovoljavanje neke forme. I mi smo to i napisali, mi nećemo da budemo egzekutori. To je vicium artis, to nije pravi način kako se lečiti pacijenti. Ako je potreba za zadovoljavanje forma, a s druge strane imate kapacitete koji stoje i koje neko rešio, aj sad se zatvaraju. Nemamo više epidemiju, zatvorili smo hirurgiju, zatvorili ovo. I to je uslušao. Moraš da kažeš i da je ekspertska grupa koja vam je došla od ozgo, tražila da vi nemate respiratore, da se Ne, to je sad druga priča. Ja pričamo o razbuktavanju epidemije. I su prebačeni u novi deo. Pričamo o razbuktavanju kad smo pisali dopis. I onda su nas pozvali kolegi iz uprave, obavili smo razgovor i vrlo brzo je usledilo otvaranje prvo na neurologiji tih kiseoničnih mesta i mesta sa respiratorima i sa monitoringom, pa je onda proširano na klinički centar. Znači, bio je dijalog, oni su nas odmah posle upućivanja tog pisma vrlo brzo pozvali na razgovor. I razgovor je razrešio sve. Znači, ne možeš šaljem ti respirator. Mora da bude razgovor. To je upravo jedna komunikacija povratna koja daje se, mi učavamo nešto što oni ne učavaju. Dakle, dijalog, ne monolog, ne dijalog. Tako je. Upravo to. A sad jedno važno pitanje, vjerovatno vi možete najbolje da nam kažete kako se klinički centar sada snašao pored te epidemiološke krize, ima i tu kadrovsku krizu. Praktično od početka epidemije generalni direktor je na bolovanju. Ko vodi klinički centar dok on nije tu? Kako to funkcioniše? Kako su se rešavali evo problemi, na primjer, lekara infektivne klinike? Ko je to rešavao? Kako je to funkcionisalo? Možda ja tu mogu da dam najmerodavni odgovor zato što sam direktor jedne klinike. Znači, prvi sljedeći nivo. Imate generalnog direktora, rukovodstvo, pa onda imate direktora klinike. Ja sam direktor klinike za kardiohirurgiju i, ajde da kažem, možda bolje znam kako to funkcioniše. Dakle, klinički centar je nastavio da funkcioniše, neću da kažem najnormalnije u ovim uslovima, vanrednim okolnostima, ali funkcioniše. Umjesto generalnog direktora, vi imate zamjenika generalnog direktora, doktora Vladu Ćosića, koji je jako, jako dobro poneo ovaj teret koji dolazi. Jer ja znam, recimo, što se tiče moje klinike kardiovaskularne hirurgije, stvari koje smo imali, a imali smo mnogo problema, doktor Ćosić je to rešavao jako uspešno i jako brzo. Što se tiče zamjenika, to je taj neki nivo. Ono gde postoji pitanje je taj stručni štab koji je određen za COVID infekcije, gde vidim kada se desi, recimo, komunikacija, vi nemate odgovore. Naprimjer,
Mi imamo jedno od tih pitanja. Mi to pokušavamo, evo, prvi put ću reći u javnost. Rekao sam, pre epidemije mi smo imali 7 anestezijologa. Svih 7 anestezijologa je po izbijanju epidemije otišlo da radi u COVID centar. Jer oni imaju najviše iskustva i to je bilo normalno i dobro rešenje. Anestezijolozi na kardiohirurgiji su zvezde. To su toliko sposobni. Anestezijolozi, lekari i sve ostalo da su zaista onako zlata vredni. I oni su bili izvanredni i izvanredno su se pokazali tokom lečenja svih pacijenata sa koronom. Kada se sve to završilo, došlo je, petoro se vratilo, dvoje anestezijologa je ostalo i dalje na klinici za anesteziju. Ok, ostalo je petoro koji moraju sada da rade na kardiohirurgiji. U međuvremenu, načelnik naše anestezije, koji je inače dobio koronu tokom njegovog angažmana u korona centru, dobio je koronu, bio je hospitalizovan u Čeiru i tako dalje i sve ostalo. Nažalost je dobio left main i trombozu koronarne arterije i operisan je pre 10-15 dana kod nas na klinici. Dobro je prošao, u oporavku je, skidaće se konci, ali mi smo izgubili još jednog anestezijologa. Ostalo je četvorica. Kako može naša klinika da funkcioniše sa samo četvoricom anestezijologa? I mi već 2 ili 3 nedelje uporno šaljemo dopise. Mislim da smo danas poslali 3. dopis, nadajući se tom dijalogu, gde mi uopšte ne dobijamo odgovor. Mi ne dobijamo ni da i ne. I onda imate anestezijologe koji rade, pazite, kardiohiruška intervencija traje u proseku 6 sati. Onda imate intenzivnu negu sa 4 ili 5 pacijenata koji zahtevaju negu 24 sata. I kad imate četvoricu kolega i anestezijolog, zna šta to znači, da imate pacijente 5 ili 6 u intenzivnoj nezi, da pre toga morate 6 sati da vodite kardiohirušku operaciju, znači vi nemate tog osoblja i mi nemamo te odgovore i tu jeste jedan problem, jer, kako da kažem, neko ko treba da prelomi te stvari, to ne čini i jednostavno imate nešto što možete da nazovete kao zavera ćutanja jer jedno, ili administrativno ćutanje, vi ne dajete nikakav odgovor. Dokle će to da traje? Pa ne može da traje beskonačno. Pa trebalo bi, kažu, da traje do izbora novog direktora koji je već i u VD stanju jako dugo. Moram da vas pitam i to, jedno od imena koje se pominje vrlo često među građanima, oni to sami pišu, a to je vaše ime. Da li imate uopšte nameru da se kandidujete za tu poziciju? Ja apsolutno nikakvu nameru nemam, niti političku, niti nameru da budem generalni direktor kliničkog centra. Ja sebe vidim kao hirurga. U operacionoj sali tu mogu najviše da pomognem i najviše da dam. I mislim da je to jedino i normalno rešenje da ljudi koji se bave strukom da budu, ajde da kažem, i koji su se dokazali u struci, da budu predominantni okrenuti. A naravno da možemo da pomognemo u kliničkom centru kao i što treba. Ono što mislim da je isto velika, strašna greška, nedopustiva, pričamo sada o organizaciji u kliničkom centru, što i cijelo ove priče, na nekad lakonski način isključen medicinski fakultet. Ja to što ne mogu da razumijem zašto i kako. Znači, srž, znači, trust mozgova, a profesor zna kakve mi zaista izvanredne lekare i profesore imamo, i medicinski fakultet koji sve to može da okupi, ni na koji način u toku ove pandemije nije angažovan. Vi imate struku na nivou kliničkog centra koja kompletno sve to radi, umjesto da smo angažovali i Institut za javno zdravlje i medicinski fakultet na jedan drugačiji način, da se napravi možda neko radno telo koje će doneti predloge, odluka kako možemo da budemo još bolji. I to je nešto što je meni normalno. Mi smo se nekako svi u svoje rovove zabarkadirali i jednostavno ne pomeramo se sa te pozicije. Medicinski fakultet je naš resurs koji apsolutno nije iskorišćen na način na koji treba da bude iskorišćen i zajedno sa kliničkim centrom mislim da to može da bude i treba da bude jako uspešna priča. Pošto će pozicija direktora biti otvorena, je li vi možda imate nameru? Ne, ne. Da se kandidujete za tu poziciju? Ja nemam nameru. Opet vraćamo se na problem komunikacije. Naprimjer, ja nisam direktor klinike, ja sam načelnik intenzivnog lečenja dugo godina, ali naš direktor nam već godinama saopštava unazad 2-3 godine da oni nemaju kolegiju. To je nedopustivo da klinički centar nema makar jednom nedeljno di generalni direktor sastanak sa svojim kolegama, lekarima klinika, gdje će oni da izlože svoje aktualne probleme, pa se onda prave prioriteti. Ovo može da se radi, ovo ne može. Vi imate kolegiju? Nemate. Ne. To je sada samo u tokom epidemije ili inače? Administrativna, direktori klinika, imam još prijatelja, kolega direktora klinika, koji kažu jednostavno nisu mogli da dođu do direktora. Ne mogu da izlože probleme koje imaju na klinici. To je problem inače, ne samo u epidemiji. Jednostavno je ono što smo rekli na početku. Vi imate jedan jako glomazan sistem koji se zove klinički centar. Vi imate 30 i nekoliko klinika.
I sada i ti sastanci, oni su se desili recimo pre godinu dana, možda posljednji, ili da mi niko ne zameri, ne mogu da se zetim, ali bilo dosta davno. Kada vi dobijete 30 i nekoliko direktora, verujte mi, ne postoji ni jedna klinika koja nema ozbiljne probleme. I sada ako krene taj kolegijum sa 30 i nekoliko direktora, svako kad krene da iznosi svoje probleme, jer je svakom direktoru njihov problem najvažniji, naravno, taj kolegijum bi trajao 30 sati. I zato je neophodno napraviti te klastere, organizovati klinike u zavisnosti od patologije kojom se bave, kako bi se napravila ta bolja organizacija, odnosno reorganizacija. I kolega Stanišić je potpuno u pravu. To su neke stvari. Mi smo delimično krivi. A zašto? Zato što smo ćutali. Znate, mnogo je veći komfor. Evo sada mi dolazimo u ova emisija, ljudi gledaju, bit će posle toga, jao, gledajte šta su ovi radili, primali i sve ostalo. Kolega Stanišić i Bata je u penziji, kolega Stanišić nije, ja sam direktor. Najbolje rešenje, smenite doktora Milića sa mesta direktora, jer daje neke ocene koje se nekima neće svideti. Ali u čemu je problem ako čovjek ima svoje mišljenje? I ako to mišljenje možda nije mainstream mišljenje, ali ako to mišljenje stavljeno u cilju da se nešto poboljša, da bude bolje. Pa dajte da čujemo drugu stranu koja će reći, vidite, ovo što Milić kaže, da treba da se naprave instituti, to nije dobro. I to je okej. Vi nemojte da osudite doktora Milića zbog instituta, a da nemate argument. Zašto nije dobro? Kazat ćete, nemamo stručnjake. Ne slažem se, imamo. Nemamo prostor. I to se ne slaže. Mi imamo prostor. Zašto ne? Pa ne ti rušiš klinički centar. Ma ko ruši klinički centar? Mi ga reorganizujemo da da bolju uslugu našim pacijentima. A da je moguće, moguće je. Ja ću sad opet da kažem malo EPP za moju kliniku, za ljude sa kojima radim, da su dobri rezultati, sjajni rezultati i tekako mogući. Mi smo na našoj klinici od početka godine do danas uradili oko 230 operacija. Najtežih kardiohiruških i vaskularnih. Umrlo je dvoje. Poslednji nam je umro 28. februara pacijent, nažalost. Ali znači gotovo 6 meseci niko nije umro. Stopa smrtnosti sa sve hitnim stanjima je 0,88%. Dakle, vi možete da napravite to, a možemo da budemo možda još bolji zajedno sa kardiologijom, zajedno sa vaskularnom hirurgijom, da bude jedan institut. I kada dođe pacijent kod nas, da jednostavno dobije uslugu kardiologa, vaskularnog i kardiohirurga. Šta mi sad radimo? Mi sad pacijenta kada dođe kod nas, mi ga pošljemo kod kardiologa. On zakazuje pregled 15 dana, 20 dana, onda kardiolog kaže, a da pogledamo karotid, idite kod vaskularnog. I on izgubi mjesec dana u dijagnostikovanju, umjesto da dođe na jedno mjesto, u polikliniku instituta, gdje će biti rešen za jedan dan, jedno prepodne. I onda se zna, ili ide kod nas, ili ide na kardiolog, ili ide na vaskularnu kliniku, ili ide kući sa terapijom. To su stvari koje su neophodno zarad boljitka našim pacijentima. I to je nešto što mi treba da pričamo. Kolega sigurno Stanišić najbolje zna kako treba da se organizuje ili reorganizuje infektivna klinika. Pa gledajte, mi do sada nismo imali gasove na infektivnoj klinici. Kada je infektivna klinika? Samo 4 mjeseca i 4 u Kijevu odaljenju. Pa, da, ali sad kažem, nije cela klinika, pa ste infektivna. Kolega, kada je otvorena klinika za infektivne? Pre 40 godina. Nije okrečeno tada s polja. Sada ste dobili obećanje da ćete to dobiti. Da, i kanalizacija curi na sve strane. Reorganizacija je kompletna treba. I to mi tražimo od 2010. pa epidemija morbila. Na primjer, tako, ima nekih stvari. Mi smo radili sa neserviciranim respiratorima pacijente u epidemiji morbila i dolazili su, pomagali su stalno. Mislim, moram da pohvalim kolege sa anestezije, jer bez njih ne bi mogli to da obavimo sve. Ali nismo dobili nove mašine, dok je klinički centar bio pun novih mašina, novih monitora. Ja nisam imao monitoring osnovni. Na kraju sam dobio rashodovan neki monitoring iz stare zgrade koji je neupotrebljiv bio, koji je već izamortizovan, nefunkcionalan i tako dalje. Mislim, to su neke stvari, pa i mi lečimo ljude, ne lečimo ne znam koga. I to su stvari koje lako mogu upravo ovim sastancima da se reše, da se napravi preraspodela bez ikakvih onih teorija zavere da nekog nešto ruši ili sistem ili ne znam ono strana. Ovdje nema stranačke priče. Ovdje je isključivo priča o struci i ono što može da bude najbolje za naše pacijente iz organizaciju kliničkog centra. Da, malo učešće o čemu je profesor Milić pričao, učešće stručnog savjeta kliničkog centra. Znači, to je upravo ta ljudi, najviđeniji, najbolji stručnjaci našeg kliničkog centra i medicinskog fakulteta, koji čine to stručno telo, koje bi trebalo da bude neformalno prisutno.
Oni se, mislim, nisu sastali dve ili tri godine ili... A sastali, ja sam član stručnog savjeta, to je jednom u 5-6 mjeseci ili tako. Samo da zaključim ovu temu, da li vi mislite da o čemu su sad oni govorili, ta kriza kadrovska, da li bi, da nije bilo drugačije situacije u kliničkom centru što se tiče... Da, u svakom slučaju, možete imati nove zgrade, možete imati najmodernije aparate, bitka se dobija sa ljudima. Dakle, sa sposobnim ljudima koji se mogu organizovati i upravo ovako, da poštuju dakle, svoje kolege, da poštuju prioritete. Ja mogu da vam kažem da sam ja pokušao da pomognem, iako sam ja u penziji, time što sam uradio mnogo to da se formiraju COVID bolnice u Leskovcu, u Vranju, Zaječaru, odnosno da smanjimo pritisak na klinički centar i to je mnogo značilo u trenutku kad je bio najveći pritisak na klinički centar. I moram reći da su naše kolege, infektolozi, pulmolozi, posebno i anesteziolozi, pomogli da te COVID bolnice oko Niša počnu da funkcionišu i da smo na taj način smanjili pritisak na klinički centar, napravili jednu bolju organizaciju. Na tim iskustvima sad treba dalje da razvijamo. Da klinički centar bude ono što treba da bude, a to znači tercijarna delatnost najvišeg nivoa na jugoistoku Srbije, da tih 2,5 miliona ljudi ima u kliničkom centru stvarno pravu tercijarnu delatnost i fali nam sekundarna nivo, opšta bolnica. Ja sam taj predlog davao kao predsjednik Saveta za zdravlje grada više puta, ali nije bilo odgovora. Mislim, nije se snašlo mnogo u tome. Znate, to je čak hoćemo da se prebacimo na politiku. Evo sada ću da bacim malo loptu u dvorište naših lokalnih političara. Pa oni to treba da rade. Znate, ovo što smo mi rekli, oni su tu negde naši predstavnici, ili tako, glas Nišlije. Kako je moguće da ovo čemu mi pričamo ima Novi Sad i da ima Beograd? Da. Po čemu se Novi Sad razlikuje od Niša? Da li su naši pacijenti drugog reda? Nisu. Ja sam siguran da kad bi to odgovorne osobe, odgovorna lica u Beogradu to čula, kao zahtev, kao primetbu, da im se lepo obrazloži, da bi rekli, pa ljudi, pa to je sasvim normalan sljedeći korak. Ali šta je problem? Problem je što se kod nas ljudi koji su recimo u politici, koji žive od politike, plaše da kažu tu rečenicu, jer ako je bude rekao, neko će mu zameriti, neće biti, ne znam, gradonačelnik, neće biti načelnik ili šta već, jer je to valjda toliko onako života vrednog. Pa ljudi moraju da se bore, naši političari, za interese naših građana, za interese naših pacijenata kada pričamo o zdravstvu. Njihova je priča, ovo o čemu sada govorimo, nije priča Stevina, Batine ili moja, da mi sada pišemo, šaljemo i sve ostalo. To ima neku specifičnu težinu. Čulo se, mi smo rekli, pa nije prvi put da pričamo o ovome. Gde su naši političari? Šta oni rade? Da li imamo narodne poslanike iz Niša? Pa valjda ih imamo. Da li imamo ljude koji su nas? Pa imamo. Pa izvolite, dragi poštovani prijatelji. I gledajte, pa sigurno da gledaju. Drugo, ja ću da vam kažem, ja te ljude znam. To su ljudi koji vole ovaj naš grad. To su činjenice. Da li su u poziciji ili u opoziciji, nekako naša klinika ima taj neki monopol kardiovaskularne hirurgije, pa svi mora pre ili kasnije da dođu kod nas zbog nekog. I onda ih ja sve znam. I znam njihov pozitivan odnos da svi žele ove stvari da budu bolje za naš grad. Izvolite, naši prijatelji i uvaženi drugovi, uradite to. Stavite, skupite, potpišite svi. Možete da pokažete i pozicija i opozicija da stane iza predloga za početak. Želimo da Niš dobije bolnicu sekundarnog tipa, odnosno gradsku bolnicu i da to bude vojna bolnica. Da je to toliko teško da se kaže? Ne, ne smemo, povredit ćemo neko gore u ministarstvu zdravlja, smenit će nas. Pa ko smeni, neka smene. Ali držite neko dostojanstvo, borite se za vaš grad. Građani će umeti to da prepoznaju. Nečinjenje ili gledanje i ćutanje i sve ostalo, nekada se čini da ste nešto mnogo učinili. Ne, otići ćete samo u zaborav, pre ili kasnije, bez ikakvog pečeta. Samo za kraj, doktore Staničiću, vaš utisak da nije bilo te kadrovske krize, pre svega što se tiče pacijenata, sa njima ste pre svega i bili svih ovih meseci. Pa, da li gledajte, bi se nešto promijenilo? Opet sa ovom profesorom i se slažem, lekari su stvarno odgovorili svojom zadatku u kliničkom centru Niš. Da li je bilo nekih koji su izbegli svoje, ono što njihov poziv traži od njih, to ne znamo, vjerojatno je bilo sporadičnih. Na mojoj klinici sve kolege moram da pohvalim da su, u ostalom to je njihov posao, bili su na nivou zadatka. Kolege sa anestezije isto, to su mladi ljudi, mladi anestezijolozi uglavnom, mlade specijaliste, eto, na njih je pao i najveći teret, jer oni su najfamilijarniji s mehaničkom ventilacijom, koja često
zadnji spas i uopšte sa oksigenoterapijom. Znači, ne samo mehanička ventilacija, respiratori, nego oksigenoterapija. I oni imaju, obučili su ekipu koja može da radi ekstrakorporalnu membransku. Međutim, nisu ni stigli da ju rade. Mislim, imaju aparat, mislim, i oni jedan venovenski. Ali, znači, ipak je nešto u organizaciji falilo. Mi nismo bili spremni, to je činjenica. Mi šaljemo neki apel od 2009. na ovamo da moraju da nas dodatno opreme, da nam prime mlade lekare. Sad su to učinili na svu sreću i to su stvarno isto divni ljudi, moram da ih pohvalim. Morali su ranije da imaju tu uvid. Svi su mislili više neće biti velikih epidemija. Da smo završili s tim i čak smo i mi zbunjeni, gledajte, sve se, gledajte onu Ameriku, koje je čudo tehnologije, tehnike, koji šalju sonde na Mars, da gledate njihovog predsjednika kako gleda iznad mašine gde se šiju maske i bode šice maske, kako su, eto, krenuli su sa velikom proizvodnjom maske. Budete začuđeni, prosto ne možete da se snađete šta se s ovim svetom dešava, koji s jedne strane u nekim tehnološkim vrhuncima i naučnim, s druge strane da je pokleklo pred jednim, da li napravljenim virusom ili kakvim, ili to još ne znamo, ali da je ceo svet stavio u jedno stanje ratno, faktički. Nije bukvalno rat, ali... Ali skoro da jeste. Skoro da jeste, znači... Ali svakako smo spremni i to je neki utisak na kraju za taj drugi talas ukoliko ga bude. Epidemije. Pomenuo sam malo epidemiju kuge ili ono što se dešavalo u istoriji, ili je španskog gripa, koji su se onda izgubile bez traga, ili je kuga, na primjer. Imati dalje glodare, jako raširani svuda. Kugu više nemamo, doći imamo antibiotike potentne. Da završimo u pozitivnom tonu. Kažem, tad su se rešavale epidemije, zakucuju se dve daske, pale se žrtvi itd. Znači, ova odluka da se vrši rekonstrukcija Knesela je dokaz da ipak ima neko ko sluša. I upravo ta odluka da se rekonstruiše Kneselo, po meni, je toliko dobra da mene barem čini jako mirnim što se tiče, ne da je Bože, tog drugog talasa na jesen. Jer ćete imati 400 ležajeva gde ćete moći da lečite pacijente na najbolji mogući način u uslovima izolacije, što je preko neophodno. To je jedna pozitivna poruka za kraj, da pozovemo i građane da poštuju sve mere. Vama mnogo hvala što ste bili večeras ovde i što ste odgovarali na sva pitanja i moja i naših gledalaca. A vama mnogo hvala što ste pratili i vidimo se ponovo. Moje ime je Jovana Adamović.